Dobro jutro Srbijo, dobro jutro svim gledalcima Happy televizije. Nastavljamo naš jutarnji program. Dobro jutro želim kolegi Milomiru Mariću. Dobro jutro. I dobro jutro želim našem prvom gostu ovoga jutra, gospodinu Draženu Ostojiću, Srpski telegraf. Dražene, dobro jutro. Evo da nastavimo priču koja je bila mimo kamera. Šta rade velikani? Darko Miličić na draftu bio je rang LeBron Jonesa, Carmelo Antonija, mogao je da bude jedan od najvećih NBA igrača, međutim, to se nije uklapao u njegovu životnu koncepciju. Želeo da bude kickbokser. Ostao je vrhunski sportista jer se bavi ribolovom. I mislim da profesionalni. Ne, takmičar. Takmičar. Znači, ostaje vrhunski. U kickboksu mu nije baš išlo dobro, ali prebili su. U pecanj jeste. I ako se seća Tony Klipova, idemo dobro u onom zalivanju četnika ovdje sa pivom. To mu isto ide dobro. Tako da našao je sebi discipline kojima odgovara. Čekaj, ali njemu uopšte nije odgovaralo da bude vrhunski NBA? Pa, nažalost, i našu, a eto, ja mislim, i njegovu, mada on tako to ne predstavlja, on je stvarno bio talenat vrhunski. Ja mislim da je mogao dobru karijeru da napravi u NBA-u. Međutim, kao što vi kažete, zanimale su ga uvijek druge stvari, nevezano za košarku, i eto, tako je završio sada na pecanju. Jedan od neobičnih sportista bio je i Nemanja Vidić, legendarni štoper Manchester Uniteda, koji se izgleda sprema za vrhunsku trenersku karijeru, ali sistematski da uči od nekoga, od Fergusona, od ne znam koga. Evo, Srpski telegraf. Uhvatili smo i paparaco, da. Njega i njegovog kuma Nenada Lalatovića u jednom kafiću na Vračaru. Na Lalatovića je 40. rođendan. Njih dvojica su izašli da popiju piće. Mi smo ih uhvatili. Uhvatili smo i o čemu pričaju. Njih dvojica najme hoće da idu u Englesku, da uče zanat tamo trenerski. Jedan i drugi su očigledno potencijal za taj posao. Nemanja Vidić, pitao si me pre emisije, jel smo mi novinari u svađe s njim? Niko od nas sa njim nije posvađao, ali Nemanja je kroz čitavu karijeru bio takav, imao je distancu i prema novinarima, čak i prema nekim igračima i trenerima. Uopšte se kažu nije družen ni sa selektorom, ni sa igračima. Nije bilo ni svađa, ali jednostavno nije bilo ni druženja. Takav je sistem postavio od početka i on tako funkcioniše, ali svi imamo poštovanje prema njemu i prema njegovim igrama koje je pokazao i sada se normalno sasvim ponaša. Tako da jednostavno čovjek je odlučio da bude van javnosti, ali da radi svoj posao. Evo sada hoće da pravi trenersku karijeru. Ja verujem da i on i Lalatović mogu da napravi, pa što da ne i u Englesku. Nije lako postati fudbalski trener. Evo, ja se sjećam Miljan Miljanić. On nije bio neki naročiti fudbaler Crvene zvezde, a onda je otišao u Englesku, otišao u sve evropske klubove i on je godinama učio kako da postane trener. Mnogi koji su ekspresno počinjeli tu karijeru, doživjeli su brodo. Mi se sjećamo kako je završio legendarni Dejo Savićević kad je bio selektor zajedničke reprezentacije Srbije i Crne Gore. Da se još Jugoslavija zvala kad je izgubio od Azerbejdžana i više mu nikad... Gurbanov, dobro smo zapamtili to što ne... Nikad mu više nije palo na pamet da sedne na trenersku klupu. Postao vrhunski funkcioner Fudbalskog saveza Crne Gore, ali nekom to uspeva, nekom ne uspeva. Ne mora da znači koji je imao vrhunsku igračku karijeru da će biti dobar trener i obrnuto. Evo recimo sada imamo dobar primjer Vladana Milojevića koji nije imao neku igračku karijeru, igrao je fudbal profesionalno, ali nije napravio... Kažu da nije bio loš igrač od Zvezde. Ali nije napravio, evo sećate li se vi njega iz doba kad je igrao fudbal. Malo ko od nas se seća tih njegovih uspjeha na fudbalskom terenu, ali kao trener je vrhunski. Znači, složio je kockice od ovakve Zvezde koja je, pričali smo već 100 puta, možda jeftinija od svih evropskih klubova. Dobro, nekad praksa i teorija... Znači, ko napravi pobednički mentalitet u nekom od domaćih klubova, svaka mu čast koji možda pobedi... Za odbitnu nagradu, da. Ne, s obzirom na... Pobedi Liverpool ili tako nešto. Da, s obzirom na kvalitet igrača koji igraju domaće prvenstvo. Evo, ovdje vidimo na 31. strani u Srpskom telegrafu naslov: ispali smo magarce zbog Crvene zvezde. Jedan Carlo Ancelotti kaže očigledno da ga je Vladan Milojević napravio magarcem u tom meču i zbog toga su ispali, jer da su dobili taj meč u Beogradu protiv Crvene zvezde, prošli bi dalje u Ligi. Ne, ali taj jedan gol, jedan gol koji je Zvezda dala u Napolju je odlučio. Da, taj jedan gol upravo. Ili ova dva izgubljena boda, ako što oni kažu, izgubljena u Beogradu 18. septembra u prvom kolu. Ali ljudi su smatrali da je Napoli outsider u toj grupi, kao i Crvena zvezda. Međutim, oni su do
poslednje kola bili na prvom mestu, bili su najozbiljniji kandidati i eto, nisu imali sreće. Pa to se gleda pre žreba, oni su izašli iz trećeg šešira. Znači, jednostavno, po nekim kvotama PSG i Liverpool su bili ispred njih i jednostavno tako su i završili, tako da nemaju šta da se ljuti. Evo je lep tekst. Vaterpolistima ukazana velika čast, postali ambasadori dobre volje, delfinima diplomatski pasoši za osvojena zlata. Ministar Dačić je u jednom trenutku rekao koliko uspeha imaju, vaterpolisti su zaslužili dijamantske pasoše. I stvarno, ti momci jesu, oni su apsolutno sa obe noge na zemlji ili u bazenu, ponašaju se sasvim normalno i na svakom, apsolutno svakom takmičenju, bar nekog medalja donesu, a u 90% slučajeva... Kad vidimo kako treniraju gore na Banjici i kroz šta prolaze, bez struje, otimaju se sa opštinom, čiji su lokali, da li će neko da im pomogne, eto, i sad ti ljudi osvajaju svetska prvenstva. Obično tako bude, kod Srba proradi taj inat, kada nemaju uslove, kada su svi protiv njih, onda taj inat proradi, daju duplo više od onog maksimuma koji mogu. Tako se na kraju dođe do zlata iz godine u godinu, što vaterpolisti potvrđuju i stvarno kakav im čast, nema šta. Ali većina ovih vaterpolista, i tu moramo da kažem, igraju van zemlje. Znači oni odu sa možda i 16, 17, 18 godina, tako da ne utiče baš to što nema struje i nema tople vode u Beogradu. Negde u svetu ima. I negde u svetu ima sasvim normalnih uslova, pa čak i u Mađarskoj, koja ima dosta timova gdje igraju naši reprezentativci i oni tamo dobijaju platu na vreme, imaju sve dobre uslove. Kad dođu, požele se očigledno kad dođu da igraju za Srbiju i onda je rezultat zlatna medalja. Evo, ne postoji sloboda štampe čak ni u Francuskoj. Novinarima ekipa najuglednijeg sportskog lista u Francuskoj je zabranjen ulazak na park Prinčeva jer stoje iza pokušaja afere sa klađenjem. I tebi je bio zabranjen ulazak jedno vreme. A ne, ja sam bio na parku Prinčeva, ali meni je zabranjen na Marakani ulaz bio. Čekaj, je li to još uvek važno? U Pariz sam mogao da uđeš. Ne, u Pariz si mogao da uđeš, ali na stadion Crvene zvezde. Pa ne važi sad, jer ne igra se više Liga šampiona, sad može da uđe ko hoće. I poželjno je da dođe što više ljudi i novinara. Tako da se vremena promijenila. Čekaj, ko je htio da napravi aferu sa klađenjem? Kao da Zvezda, evo ja sam nekoliko puta ovdje rekao, nije mogla pošteno da izgubi sa 6-1. Da nije morala da doplaćuje Neymaru da im daje golove, jer on nije htio da se bruka Zvezdu i onda su morali da plate. Šta je to bilo sad, evo, posle svega? Je to legla afera? Pa još ne. Osim što ekip ne može više duže. Istraga još traje, tako da vidjet ćemo šta je na kraju rezultat svega toga. Postoji ta opcija da su učestvovali u nameštaljci jedan i drugi tim. Naravno, mi u to ne želimo da poverujemo. A postoji opcija protiv ovog gospodina El Khalifa. Mi Zvezdaši u to ne verujemo. Tako je. To nas bruka Partizan, Fudbalski savez. Ne znamo ko iza toga stoji. Vremena su se promijenili, sada dobro ide i Savezu i u Partizanu su u stvari stabilizovane, jedino im rezultati ne idu dobro. Ali hoću da kažem, ovaj gospodin El Khalifa, on je meta očigledno svih svjetskih moćnika. On je iz Katara, jo? Mi smo pisali prije dva dana u Srpskom telegrafu, FBI presluškivao Zvezdu u Parizu, presluškivao zbog njega. Zato što je on dao, navodno, ogromne pare da Katar dobije svjetsko prvenstvo 2022. godine, što je direktno otelo veliko takmičenje s Sjedinjenim Američkim Državama, pa se čak i FBI uključio tu priču, ne bi li ga uhvatio na nekom delu kako on podmićuje, ne znam koga, UEFA ili iz UEFA ili iz FIFA. Međutim, očigledno mu za sada ne mogu ništa, pa se on na ovaj način sveti. Evo, deo akcije za njegovu detronizaciju je zahtev da proda Mbappea ili Neymara, jer to mora jednog da proda. Zato što su plaćeni. Kako je to kršenje? Previše su plaćeni. Pa da. Na kraju je priča onih 222 miliona za Neymara što je plaćeno u Barceloni, da je u stvari to njemu Katar dao, možda i direktno El Khalifa po toj priči koja dolazi sa zapada, da on sam otkupi svoj ugovor od Barcelone, što je protiv. Ne, to je čak i u novinama je bilo. Ne, i u novinama je bilo. Da, znamo. Ali nezvanično. Nezvanično. Ali nije bilo čim parama, a ovo su El Khalifa pare izgleda, tako da je on tim parama platio i zbog toga su sada na udaru svih svjetskih medija. Da li će da izdrži, da li neće, ne znamo. Ono što je njima sigurno bitno... A šta je taj zahtev? Da jednog mora da proda? Da rastereti, znači, granica. Oni koštaju preko milijardu evra. Taj tim košta preko milijardu evra. I onda je to nelojalna konkurencija sa ostalim evropskim klubovima. Dobro, to takav uzor postoji u NBA ligi. Ima ograničenje koliko se plaća. Samo što se NBA tu poštuje i tu nema kršenja. Jer je koliko god bila popularna NBA liga, daleko ispod nivoa fudbala u bilo kom smislu.
Znači, futbal je mnogo atraktivniji, milijarde se okreću, vidimo samo u jednom klubu, a znate koliko je takvih, Barcelona vredi milijardu, Real malo manje od milijardu, to je daleko od svih NBA klubova zajedno. Evo, ovdje smo počeli sa pričom kako žive veliki šampioni u Beograd. Evo, vi ste tražili Žigića, našli ste ga. Znači, mnogi su izgubljeni, ne zna se da li su u Španiji, da li su na nekim egzotičnim ostrovima u Grčkoj. Gdje oni žive? Gdje žive ti ljudi koji su imali sreće da zarade dovoljno novca za nekoliko generacija da žive? Pa recimo, evo, ajde neka poznata imena, Dejan Stanković, on je kao trgovački putnik, on živi na nekoliko lokacija, jer mu tako funkcija UEFA nalaže, ali recimo vidimo sve više tih fudbalera koji se vraćaju u Srbiju zbog ovog ili onog posla. Recimo Pantelić, koji je mogao da živi bilo gde, on je sad potpredsjednik Fudbalskog saveza. Darko Kovačević, legenda Crvene zvezde i reprezentacije, dugo je živeo u Atini, bio funkcioner Olimpijakosa, sada je sportski direktor u Fudbalskom savezu Srbije. Evo Vidića vidimo u Beogradu, Latović je tu. Znači, svi su oni zaradili. Mirković se vratio, također igrao u Italiji, zaradio dosta para. Očigledno im je primamljiv i srpski fudbal, ali naravno, eto, imamo primjera Žigića, kome ne pada na pamet da se vratio. On u Španiji živi. On je sada u Španiji, vratio se 10 dana na Kuponik, malo skijao, pa se vratio u Španiju. I ja bih kad bi mogao. Mogao je bolja klima u Valenciji nego u Beogradu. A Peđa Stojaković, on je nije dobro. Oni rade još. I Stojaković i Divac rade. On je u Sakramentu. Evo recimo vidimo slučaj Divca. On je došao ovdje, pokušao neke privatizacije. Da li je on hteo da izradi neke u tim privatizacije? Ili su njega na kraju razočaran? Evo, bio je predsjednik i Olimpijskog komiteta i bio je ugledan Beograđanin. I digao je ruke od svega i otišao u Sakrament. Na kraju je digao sve te afere oko njega, mislim da bi Divac izdržao. Na kraju je digao ruke poslednje afere i, nažalost, ubistva malog Luke, koji je jedan deo javnosti osuđivao njegovu ženu da je učestvovala u tome i on jednostavno nije mogao. Tada je njemu i čitati. Afera Kantremena. Tako je. I on se tada sklonio i nisu više nikad ni vratili u Srbiju. Dolazi onako s vremena na vreme, ali radi u Sakramentu. Menadžer je dobro mu ide, doveo je dvojicu Srba u Sakramento. Sada ponovo gledamo košarku NBA zbog tih Srba, Jokića, Jelice, Stojakovića, Bobija Marjanovića. Tako da za sada mu ide dobro. Šta se dešava sa Teodosićem? Da li će on stvarno da napusti Clippers-e i da se vrati u Evropu, u Efes, kako se najavi? Da, očigledno mu ne... Zašto njemu ne daju da igra? On je bio nešto i povređen. Kad je igrao, igrao je dobro. Nije ga dobro krenuo. Čim je došao tamo, povredio se, ako se sećamo tog trenutka. Nažalost, nije mogao da pokaže taj svoj potencijal, a možda mu stvarno i naleži američka košarka. To je totalno drugačije. Ili možda kasno je otišao. Imali smo slučaj i Bodiroge i Saše Đorđevića. Oni nisu išli u NBA. Pokušavali su. Saša Đorđević je bio draftovan za Boston, ali nije igrao. Iskreno, mislio sam da ni Teodosić nikad neće da ode u NBA, jer sam mislio da ga to ne zanima. A on sada kaže, posle samo godinu ili malo jače od godinu, došao sam, video sam, ne zanima me, vraćam se u Evropu. Znači, to je u redu. Nije se našao i to je korektno. Otišao je, probao je, vidio kako to izgleda. Dobro, on je otišao ipak kao najveći evropski igrač. Najbolji igrač u Evropi i to dve, tri sezone prije toga. Apsolutno najbolji u svim segmentima. Ali to ništa nije garancija za NBA. Naravno da nije. Evo, recimo, Jokić nije imao nikakvu evropsku karijeru, ali NBA-u je... Pa nije imao ni u Srbiji karijeru. Apsolutno. Istina, na svjetskom prvenstvu u Turskoj bio je najbolji šesti igrač. Ali šesti igrač. Da, ali nije bio u standardnom timu. A u NBA-u je trenutno možda najbolji igrač. U proseku najbolji... I verovatno je već je ostvario više nego Vlada Divac i Stojaković. On je više ostvario... Statistika govori već sada da su njegovi rezultati bolji, njegovi poeni i uopšte asistencije i svi ti segmenti iz statistike da su bolji i od Divca i od Stojakovića u ovom trenutku. Svaka čast. Svaka čast, nema šta kapa dole. Vratimo se nazad malo kad je gurao one traktorske gume, svi smo mu se smijali, a on... Čekaj, on nije dao da mu se niko približava tamo, on je iz Sombora, tamo je s tim gumama. Samo trener dolazio i zajedno su gurali te gume. I svi se smijali da on si išao s uma, da je... Tako je, upravo to. Šta radi ovaj košarkaš, kako je ovo vežbanje, ali eto, postade najbolji igrač NBA. Pokazalo je svoj rezultat. Ako vidimo da neko gura neke gume, znajte da je na pragu velike karijere. Da, na pragu velike karijere. Dražen, hvala puno. Hvala vam.